Poštovani slušaoci i gledaoci Radija Snaga naroda, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Bukvalno. Ovoga puta smo i bukvalno i u video formatu, tako da možete i da nas pratite preko streama na sajtu našeg radija snaganaroda.net. Prilika za ovu, da se ova emisija evo pojavi naša i u ovom formatu je to što imamo i gosta. Pa, hoću odmah na početku da ga najavim, da ne bismo odužili sa uvodom i da ne bismo vašu neizvesnost dovodili do neke točke usijanja. Dakle, moj današnji gost je gospodin Miladin Ševarlić, koji je predsjednik Udruženja dramskih pisaca Srbije. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Bukvalno na radiju. Dobar dan, bolje vas našao i pozdrav vama i vašim slušalcima ili gledalcima. Da. Pa evo, meni je izuzetno drago što ste evo vi još jedan od mojih gostiju, kod kojih odmah na početku imam žestok problem, a to je što mi je to, ovaj format traje 1 sat, 60 minuta i što kad bi krenula sad da vas predstavljam, to bi malo potrajalo. Prošli put sam bio 2 sata o gostu, kako se žele, kako sam bio 2 sata. Onda nas, vas, pretpostavljam da vas moji gledalci i slušalci već poznaju, ali evo, reći ću da ste vi tamo gde je sve lepo što se dešava u vezi sa pozorištem, kako institucionalno, dakle, imali lepšeg zaduženja danas u kulturi nego biti na čelu jednog udruženja sa ciljem da štiti svoje članove od svega što mu preti, da radi za svoje članove. Može li to u vašem udruženju da se u današnjem načinu postojanja i okruženju ovom kako je danas, može li da se ostvare neki rezultati na tom planu? Vaša lepa priča deluje kao iz nekog drugog vremena. To znači trebalo bi da dodamo predznak trebalo bi, pa onda sve to lepo može da se kaže. Udruženje dramskih pisaca Srbije je jedno od 16 takozvanih reprezentativnih udruženja, znači koja ima pravo da daje status samostalnim umetnicima koji imaju pravo opet od države da dobijaju socijalno zdravstveno osiguranje itd. I koja ima pravo da konkuriše za sredstva kod Ministarstva kulture i od toga bi trebalo praviti svoje programe. Međutim, Ministarstvo kulture na čelu sa pokojnim ministrom Tasovcem, mislim pokojnim kao ministrom, a želim mu dug život i drago mi je što nije više ministar kulture. Vi nemate cenzuru, da mogu slobodno... Ne, evo ja se pridružujem vašim čestitkama. Mogu slobodno da govorim ružnim rečima o ministru Tasovcu. Da, sve do, najlepše ružnim rečima, možete. Da, da, do granice da me ne uhapse. A, da. Dakle, ministar Tasovac koji ništa nije uradio, mada ova tema nije kritika ministra Tasovca, ono više nije ministar. Međutim, delovanje ministra Tasovca je predstavljalo na neki način paradigmu odnosa ove države prema kulturi. Ministar Tasovac je radio koliko je mogao protiv srpske kulture, dakle protiv svega onoga sa predznakom srpski. Postoji nešto što se zove Srpska knjižena zadruga, Matica srpska, Narodni muzej i tako dalje. To su ustanove koje su jedva preživljavale u vreme dok je ministar Tasovac bio ministar kulture. Međutim, to ne ide samo na račun ministra Tasovca. Kažem, on je paradigma odnosa ove države prema kulturi. On je jedan, priznaćete, koji je izazvao i najveće razočaranje. Apsolutno, neki su mislili... Od njega mislili, se nešto očekivalo, mnogo više nego inače što se očekuje. Međutim, bio je suviše lep da bi bio dobar ministar. I tako dalje, ali dobro, o mrtvima se je najlepše. Došao je novi ministar koji je dao nekoliko dobrih intervjua. Mi očekujemo od njega bolji i temeljniji odnos prema kulturi. Pre svega, ono što politika, kulturna politika ove zemlji
nije imala do sada, a to je kulturna platforma kulturnog razvoja Srbije, znači srpskog razvoja srpske kulture, šta su prioriteti, šta su dalekosežni ciljevi, šta su planovi, tako dalje. Ovaj ministar je to stavio kao prioritetnu tačku svoga angažmana u kulturi, ako tako bude, bit će dobro. Udruženje Dramskih pisaca Srbije dobija toliko malo sredstava od Ministarstva kulture, gde konkuriše ravnopravno sa ostalima. Postoje komisije koje ta sredstva dodeljuju, kako se formiraju te komisije, da sada ne gubimo vreme na ono što svi znamo. Uspeva sa tim minimalnim sredstvima da izdaje ediciju Savremena srpska drama, ima jedno 50 knjiga tokom dugog niza godina, 3 knjige godišnje izdajemo, sa 5 drama savremenih srpskih pisaca. Imamo časopis drama, da, izdajemo tromesečno lep jedan časopis, vrlo zanimljiv, međutim, s obzirom na medijsku blokadu i cenzuru, mi nemamo prilike da ga prikažemo u javnosti, on nemamo mogućnosti za distribuciju i tako dalje. Kad smo kod toga, evo ja bih vas samo zamolila, juče sam imala jednu emisiju u kojoj sam, tema te emisije sa mojim slušalcima smo zajedno došli do nekih zaključaka, da, a govorili smo o kapacitetu ovog naroda da se posle svega što mu se izdogađalo, da se udruži i da nametne neko svoje mišljenje, da ne pričam o kapacitetu na pobunu, ali čisto da se udruže nekako, jer se šta je ono što mi primećujemo, da sve što pređe neku marginu počinje da se cepa nekako samo sebe i da se razvaja na više malih udruženčića koji nemaju nikakvu više funkciju, niti nikakav značaj, nikakav uticaj, nikakav kapacitet. Tako je meni, zahvaljujući eto toj priči, zanimljivo da ste nam vi danas gost, a pretpostavila sam da ste vi recimo jedan od tih primera koji je uspeo da odoli takvim procesima koji se dešavaju u našem društvu. Imamo preko 30.000 sindikata, a znamo šta ovo je. Preko 30.000 sindikata. Zvanični podatak koji sam ja imala iz 2014. je 26.000, od kojih većina ima pečat i račun. A da ne pričam koliko apanažu imaju šefovi tih sindikata. A onda je neko od mojih slušalaca se uključio u program i ispravio mi je da je od 2014. do sada ta cifra narasla na preko 30.000. I sad u takvom jednom okruženju vi, pretpostavljam da vi nemate paralelnu instituciju u vašem udruženju. Imamo, znate, udruženje novinara, pa onda neko nezavisno udruženje novinara. Pa onda imali smo Tanjugov pres centar, pa se pojavio MP centar. Mislim, dok je to otišlo. Da ne postoji nijedno udruženje, a da nema pandan u nekom novom udruženju, pa se onda sve to dalje usitnjava i onda je moć uticaja svede na minimum. Naravno, što više ima subjekata, sve manja njihova cena, je li tako? Da. Ne, mi nemamo pandan našem udruženju, naše udruženje je jedino i jedinstveno. Međutim, postale su suprotne tendencije da se utopimo u udruženje književnika ili da se utopimo u udruženje dramskih umetnika gde su glumci, reditelji itd. Međutim, mi to nismo dozvolili i mi smo ostali jedini. Međutim, drugi jedan proces se dešava. Ljudi koji, pošto sam mi slobodno mogu i moram reći, patriotski nastrojena organizacija. Mi nismo u prilici da se bavimo politikom direktno, niti je to red da kao umetničko udruženje radimo, da. Ali mi imamo svoje legitimne stavove, jer ni kultura nije bez političkog predznaka, niti može biti kao ni bilo što drugo. A imaju i dramski pisci tu korektivnu ulogu u društvu, ne možemo da kažemo. Trebalo bi da imaju. Međutim, ljudi koji ne misle kao mi, nemaju paralelno udruženje, nego su oni van našeg udruženja. Neću da pomenjem imena ovde, naravno. Ali postoje dramski pisci koji nisu naši istomišljenici i koji su prosto izvan udruženja. Njih nema suviše mnogo, ali oni deluju sami za sebe.
možete i postaviti neko njihova imena. Da. I oni deluju politički mnogo intenzivnije nego mi. Mi pravimo svoj časopis, pravimo svoju ediciju, dodeljujemo godišnju nagradu Branislav Nušić za najbolju dramu i tako dalje. Znači, mi delujemo kroz našu profesiju, kroz našu struku, kroz da, našu... S obzirom na tradiciju i na činjenicu da je Branislav Nušić bio i osnivač preteče vašeg udruženja. Branislav Nušić je, kako da kažem, patron našeg udruženja. On je osnovao udruženje UJDA, udruženje jugoslovenskih dramskih autora pre Drugog svetskog rata, ne znam tačno koje godine. I mi smo naslednici, ovo udruženje je osnovano 1974. mislim, tako recimo. Da, da. Četvrte. I u kontinuitetu radimo i radimo to što radimo i to što možemo. Međutim, što god da radite, vi morate imati stav. Jer što znači politički stav? Politički stav znači stav prema društvu, prema životu, prema vrednostima životnim, pogledu na svet. Ako imate pogled na svet, onda morate imati i politički stav. A ako nemate pogled na svet, nemojte se bavite, onda tim. Ja. Da, tim poslom. Mislim, to je to. Tako da, pošto ovde vlada, mislim, nažalost, što čovjek više govori u medijima, mi nemamo prilike da govorimo na RTS-u, kao što nekada bilo, i na sličnim medijima, bez obzira što ja mogu da uđem kod generalnog direktora RTS-a, ne mogu kod ovoga, njega ne poznajem slučajno, ali kod prethodnog, kažem da je, tako dalje, udruženje, daj mi 15 minuta da predstavim ovaj časopis. On kaže, da, kako ne, druže, to je u redu i nikad više mi se ne javi. Znači, sve je vrlo ljubazno blokirano. To što mi radimo, kako da kažem, ima mali domet, ali ostaje kao neki trag u vremenu, ostaje kao dokument o tome šta, kako je ovo vreme izgledalo. Oni u čije ruke dođe ovaj časopis, koji ne znam zašto je bio skroman, je možda najzanimljiviji časopis koji postoji. To nije teorijski časopis, nije dosadan časopis. A recite mi, na koji način može da se dođe do časopisa? Koji je način da neko dođe uopšte do vašeg časopisa, za koje očigledno evo nismo ni znali? Mi pravimo promocije u Francuskoj 7, u Udruženju književnika, to je dobra okolnost, to je dobro mesto. Tu dođe jedna količina ljudi, ali da je, znam, 50-60, od 70 pa naniže, recimo, gde mi delimo taj časopis, onda, kako da kažem, to je kao što je nekad u Rusiji bio samizdat, recimo, štampa se u podzemlju i deli se istomišljenicima i tako dalje. Ovo nije baš tako, ali... A koja periodika je dođena časopis? Tromesečno. E sad, ako se desi da nemamo baš novca u tom času, mi preskočimo jedan mesec, jer mi ne dobijamo, mi konkurišemo kod ministarstva za sredstva za časopis, ali ga ne dobijemo. I mi radimo to, ne znam ni sam od čega i kako, ali radimo. Drugo, to nije usko stručni časopis, to je časopis koji upravo pokušava da se suoči sa osnovnim pitanjima ovoga društva i političkim i kulturnim i tako dalje, tako da ima i fotografije, ilustracije. Naprimer, ovaj broj ima ilustracije tematske koje se zovu Dani NATO kulture u, mogu da pokažem kameru, naprimer, fotografija. Ceo broj je ilustrovan fotografijama razrušenih srpskih gradova, mostova i tako dalje, sve ono što se dešavalo 1999. godine. Da, što bi u suštini svaka poštena srpska kuća trebala da ima. Trebala da ima. Ovde se rađuju ozbiljni ljudi. Nemam naoče za čitanje, pa ne mogu da čitam njihova imena. Ajde, evo, promijenit ću naoče. Mada mi je naoče lepše stoja, ali... Aha, ali ajde, žrtvovat ćemo se. Lepo je ovo pomen Branislav. Evo u ovom broju Stojan Srdić, to je dramski pisac čija se drama igra u Beogradskom dramskom
Međutim, kažem, mnogi od ovih ljudi, makoliko bili kvalitetni i nešto značili ili nekada značili, oni polako padaju u, kao što su recimo meni nekada drame igrane u Narodnom pozorištu, Ateljevu 212, Beogradskom dramskom pozorištu i tako dalje, u ono normalno, da kažem, vreme. Danas su bila igrana samo u privatnom pozorištu Slavija, recimo. Bio nam je gost, meni je lično bio gost, gospodin Batić. Da. I imam jednu dramu u dečijem pozorištu, nikad nisam pisao dečje drame, ali Duško Radović mi je poručio tekst, pa sam dao. Međutim, velika, ozbiljna pozorišta su za nas. Kako se to dogodilo? Znate tačno, jeste osetili tu tranziciju, kako je to prešlo? Odjednom da su se promenile i vrednosti i kriterijumi i neki uplivi. Evo kako je nekad bilo vreme, kad je meni igrana drama Propad carstva srpskog u Ateljevu 212, vi se niste mi rodili, to je bilo 1983. godine. Aha, već sam bila. Jesi bili rodili? To vidite, dobro, bili ste mali, a ja sam bio i onda veliki, mada se to na meni ne vidi, verovatno. Mogu isto da se uveriti to. Nisam rekla godinu rođenja, jer mi niko ne bi verovao, pa neću sad da dovodim u problem moje slušalce i gledalce da mi ne veruju ovaj. Pošto ja nisam dama, ja mogu da kažem, 1943. Nikad ne bih rekla. Naravno. Što znači negovanje duha i pravih vrednosti života? Negovanje duha i tela. A to je, ne može jedno bez drugog, da. Stari antički ideal. Da. Pa znate šta, da drugačije izgleda, ne bih smela da dođem pred vašu kameru, da bi samo smjela radio. Mogli bismo radijski. Bio sam na radiju vašem pre, recimo, godinu dana i bez kamere i rekao sam, šteta što nemamo kameru, da vidimo kako smo lepi i moja voditeljka i ja. Dobro, tad je bila druga voditeljka, da uopšte da sad radim. Sve voditeljke na ovom radiju su lepe. Jesu, ja to kažem. Što je vrlo važno za jednu medijsku kuću. 1983. ja sam bio mlad dramatur i dramski pisac. Ulazim sa ulice u Atelje 212, gde je dramatur Borislav Mihajlović Mihiz. Mladi ljudi više i ne znaju, pošto ovde nema kontinuiteta kulturnog, ni političkog, ni kulturnog, ni bilo kakvog drugog. Tako da postoji jedan generacijski jaz, recimo u boljim kulturama gde postoji kontinuitet, ljudi znaju šta je bilo pre 50 godina u jednoj kulturi, ovde se ne zna ništa. Ja razgovaram, imam prilike da radim i razgovaram sa ljudima 20 godina, 30 godina, pa i 40 godina mlađim od sebe i kada razgovaramo, ja vidim da oni nemaju pojma šta se dešavalo pre 30 godina u ovoj kulturi, što je porazno i katastrofa i to je brisanje. Znači, čitavih duhovnih prostora i svesti ljudi, odnosno ljudi pogodni za manipulaciju svake vrste. Dakle, ja ulazim sa ulice u Atelje 212, koje je tada bilo mnogo značajnije nego danas. Danas je kultno mesto. Kultno mesto. Danas je Mira Trajlović, mada to nikom ništa danas, nažalost, ne znači. I ništa ne znači bilo šta. Zato što su uspeli da unište sećanje naroda. Zoran Radmilović, Bata Stojković, Slan. Zoran Radmilović je igrao u mojoj drami glavnu. Dakle, ulazim sa ulice, tražim dramaturga, tako nisam klinac baš, ali mlad čovek koji nije dovoljno afirmisan. Ulazim unutra sa ulice, tražim dramaturg Borislav Mihajlović Mihiz, čoveno ime tada. Kažem, hoćete pročitati moju dramu? Kaže, hoću. Pročita dramu, zove me telefonom, zove Miro Trajlović, kaže, odlična drama, evo igra na to. Zovu Zoran Radmilovića, kaže, pročita i vidi. On uzme i napravi se predstav. Tako je jednostavno bilo. Nije trebalo da se učlanjujete u neku stranku ili nekom klanu da pričate. Ovde vladaju sada takozvane interesne grupe. Ako niste deo interesne grupe, vi ne možete ništa. A ako jeste deo, da možete sve dođe. To sam već govorio, nažalost, čovek koji ima prilike da kad govori u medijima,
a gledam i kod, na drugim medijima i druge sagovnike, oni su prinuđeni da ponavljaju jednu istu stvar. A i potrebno je ponavljati. Zato što se ništa drugo ne dešava osim te... Što se usavršavaju te metode. Recite mi, u svetu dramskih pisaca, postoje takva vrsta organizacije po nekim klanovima? Ima to ono? Pogotovo među rediteljima. Glavni su u podrištu reditelji. Dođe reditelj i kaže, evo ja donosim ovaj tekst. I postoje strahovite nesrazmere u plaćanju, u honorarima. Recimo, afirmisan reditelj neće bez 10.000 evra da radi predstavu, ima i do 20.000, od 5.000 pa najviše. Znači, dođe reditelj, donese dramski tekst, kaže moja cena je 10.000 evra, oni mu daju, iako je situacija bedna, pozorišta su jako loše finansirana i njihov opstanak je, tako reći, u pitanju. Međutim, takav je odnos i sistem vrednosti. Oni daju reditelju 10.000 evra, reditelj radi predstavu za 2 meseca, ode u radnju, kupi automobil, ode kuće, mislim. I tako dalje. Dok u glumci imaju platu 30-40.000 i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, potpuno su nesrazmerni kriterijumi koji... A gde se tu nalazi pisac, recimo, dramski? U toj hijerarhiji? Pisac, pre svega, treba da dođe u situaciju da može da dođe. Koji je u stvari srećan ako se... Najsrećniji iz čitave te ekipe, ako se uopšte to postavi, da. Znači, interesne grupe, ako ste povezani interesno, a povezani sa određenim organizacijama ili u nekim finansijskim relacijama i tako dalje, onda možete, to ne znači da su to sve loši daleko od toga, nije u tome problem, nego je problem što ne mogu drugi koji su isto toliko dobri. Što nemaju šanse. Nemaju šanse nikako. Tako je blokada potpuna, kao što je medijska blokada potpuna, tako je. Sa druge strane, ta ista pozorišta kao institucije, pogotovo recimo Narodno pozorište kao institucija prvog reda od nacionalnog značaja, je u jako teškom stanju, pre svega nerešeno pitanje upravnika, drugo financije, onda direktiva da ne može se prima ni jedan novi član, iako stari idu u penziju recimo i tako dalje, tako da vi ne možete da imate pravog balerskog recimo igrača, prvaka i tako dalje, ne možete primiti čovjeka. Iako on stoji pred vratima i hoće da dođe, tako dalje, tako dalje. Znači, nacionalne institucije, odnosno institucije od nacionalnog značaja, pogotovo sa predznakom srpskih, su u katastrofalnom stanju. Ne znam koji već put treba da pomenem taj Narodni muzej, a imao sam prilike 50 puta da govorim o tome u raznim situacijama, koji stoji kao ruševina 12-13 godina, tu nema ni u Gandarundi, Burundi, kako se zove, to ne postoje. Da, prosto ne zamislio šta je tu toliko. Na kojoj planeti takva primjer, to znači da smo otišli ispod... Da nam to nije bitno. Matica Srpska, Srpska književna zadruga, jedva preživljavaju, apsolutno, ne znam se kao i naše udruženje, već joj poredim to sa Maticom Srpskom, naravno. Rada šta fali našem udruženju. Mislim, zašto ne biste... Koliko je uopšte u današnjim uslovima, ne u današnjim, zamislimo idealne uslove u ovoj zemlji, da se eto sutra probudimo i da je sve idealno. Šta mislite, da li bi moglo u takvim uslovima pozorište da funkcioniše bez podrške države? Da li bi u bilo kojoj zemlji moglo? Ne. Pozorište je skupa igračka. Drugo, postoji razni tipovi pozorišta. Postoji nacionalno pozorište, nacionalni teatr koji država mora da... Da, to je ono na što i mislim. Ne, bulevarsko pozorište koje radi sa tezgarenje. Pozorište na terazima koje daje baljete američke mjuzikle iz 50-ih godina, koji nemaju apsolutno nikakvu umetničku vrednost, ali tim više privlače publiku i to pozorište je puno i prepuno. Njegov upravnik je moj mlađi kolega Aleksandar Đaja, dramaturg Ranski, sa linijom kriv, on na Fortivoj srećan
što je tako. Da, to je ta estradna priča. To pogodio tržište. De facto estradno jedno pozorište i zato što je on kvalitetan čovjek, ali on je srećan što vodi jedno kič pozorište. Jer je shvatio da jedino na tržištu može da... Jasno, može da... Mora po tržišnim zakonima da i pravilima da se ponaša. Međutim, narodno pozorište... To ne sme sebi da dozvoli. Vidite u Francuskoj kako je, vidite u drugim državama. Drugo, recimo u Americi postoje fondacije, postoje sponzori koji daju ogromne količine novca za takve institucije. Nekada je u Srbiji su postojali veliki dobrotvori donatori, da ne pominjem, ili u Kolarca, ili kako se zove, ne mogu se setim sad više, jer sam star su više, da bi mogu da se sećam. Ljudi koji su od svojih prihoda velikih imali potrebu da daju svome narodu nešto. Danas to ne postoji. Pozorišta ne mogu, ako žele da budu kvalitetna i ove, oni jako teško mogu sama, odnosno ne jako teško, nego nikako. Nikako. Pogotovo nacionalno pozorište koje treba da... Pozorište nema govora, on ima 750 zaposlenih i... Drugo, jedna predstava u takvom pozorištu zahteva mnogo... Ako ste napravite baletsku predstavu u ansambli ili predstavu sa 30 glumaca, sa dekorom, imate balet, operu, dramu, koja je to možda. Svaka scena posebno strašna. Međutim, nula, opet da ponovim ovo što govorim hiljadu puta, 0,6% za kulturu od državnog budžeta, to je nula, to nije ništa. A budžet ne osjeća, budžet 0,6%, budžet ne osjeća uopšte, da je toliko veliki, iako smo mi ekonomski propali i sve lepo, ali budžet je proporcionalno toliko veliki da 0,6% on ne osjeća uopšte. Vi ste kao udruženje zaštitili člana svog udruženja, što je, eto ja ne pamtim kad sam poslednji put čula primjer da je neko udruženje štitilo člana, znam da obično naplate članarinu i to je to. Mi nemamo članarinu. Eto, još jedno. Ovaj časopis se deli besplatno. Da, eto. Vidi se da je onda na pravim osnovima udruženje i neka bude primjer svima koji, eto, nešto razmišljaju na taj način. Ali, eto, vi ste i zaštitili svog člana, dramskog pisca, čiji je ovaj tekst zloupotrebljen, mislim da je reč o predstavi Crvenkapa i tako nešto. Ko pisca? Ja sam zaboravila ime, neka gospođa... Gde je u stvari reditelj zloupotrebio tekst tako što je u predstavu ubacio i pedofile i da nego, to su ove... To je Igor Bojović, je pisac, a to je bilo u Niškom. Da, rediteljka je bila, da, pa je tu nastao došlo spora. Pisac Igor Bojović, odlično dramski pisac. Prosto je nevjerovatno da se takve stvari mogu da se... Može, sve što, kako da kažem, više nema kriterijuma. Ima negativni kriterijum, samo ako hoćete nešto korisno da uradite za srpsku kulturu, to onda postaje sumnjivo i tu su barijere. Ako ćete pljujete, onda možete, šta se kazale Frljić, reditelj u ateljevu 212, kako je ispljivo i srpski narod i državu i bure puno krvi, Srbi su zločinci i sl. Znači, to može sve da se uništi, tekst može, pošto nema kodeksa vrednosti, nema sistema, nema bilo čega, znači može sve. Ali ne može ono što hoće da afirmiše neke vrednosti, određenje, to ne može, jer se nađe način. Pazite, demokratija takozvana ili srpska, ili kako hoćete, ne samo srpska, ima jednu zgodnu karakteristiku, možete da pričate o šta hoćete, a ne možete da uradite ništa. Da, to je. Evo sad mi pričamo ovde, šta možemo da uradimo? Da. Pa pričamo. Možemo se, borimo, evo borimo se, mislim, ovo je urađeno, ovo je konkretno nešto i mi to radimo. Pa i ova emisija je neki doprinos i ovaj časopis je neki doprinos. Apsolutno. Nema razloga da ne ponavljamo. Malo po malo. Da li vi vidite paradoks neki u činjenici recimo 2000. godine, a kad su došli ovaj DOS kroz Windows od Skupštine, kako se to kaže,
Šta je počelo da se dešava u srpskom glumištu, recimo među srpskim glumcima? Krenulo su rehabilitaciju glumice Žanke Stokić. A u isto vreme paralelno se išlo u lustraciju kolega glumaca i koji su bili prozvani za glumce prethodnog režima. Dakle, ovde je bila neka vremenska distanca i to su ti glumci koji su u stvari to radili paralelno na dva koloseka, što se kaže, jednog rehabilituju, a drugog satanizuju, oduzimaju mu pravo na rad i sve. A to su isti ti glumci koji su sad, evo recimo, dominantni kao vođe tih klanova. Da li vi primećujete tu neko pravilo? Tu vezu između tih pojava hronološki gledano? To je cinizam i licemerje, lako je rehabilitovati Žanku Stokić, to nije problem nikakav, pogotovo što ona ne pripada. Ona je u narodu već i bila rehabilitovana. Naravno, i ne pripada već u ovom vremenu. Da. I to je najlakše raditi. Ali je pitanje šta se dešava sa sada živućim umetnicima, što je jedna vrsta cinizma i licemerja, eto vidite kako mi smo pravedni i slobodomi. Da, došlo je naše vreme. A u stvari sve ono što nije na liniji, na žutoj liniji, je de facto blokirano na ovaj ili onaj način. Nije 100%, uvek će vam izvući primer, evo reći šta hoćete vi, radite, imate časopis, imate knjige, izdajte, radite šta hoćete, imate samostalno. Došli ste na snagu naroda. Jeste, došli na snagu naroda, pravite se važnim, to pričate. Da, da. Priče i šta hoćete. I tako dolazimo do situacije da Nataša Bekvalac glumi Dragu Mašin u predstavu koja režira Ljubiša Ristić, što je meni malo bilo i milo za drago, ali dobro, neka što kažu. Meni je milo što Ljubiša Ristić je... Ljubiša Ristić je inače naš reditelj Visokog dometa i pretpostavljam da je kod njega tu presudilo ta činjenica da je kultura u Srbiji, a kao posledica svega ovoga što danas, što smo danas i nas dvoje pričali, da je došla na taj nivo da je neko shvatio da u pozorište lakše privuče ljude neka estradna pevačica nego neki vrhunski glumac. Ja ne znam koja je koncepcija Ljubiše Ristića, koja je inače deo istorije našeg pozorišta i koja je takođe bio lustriran. Naravno, žestoko. Žestoko, naravno. Ne krije ni duža. Jer ako je predvodio jednu partiju, ima puno partija, valjda ima pravo, svaka partija da postoji, ima pravo na svoj politički stav. Već ako su pripadnici jedne partije ilustrirani, to je vrsta terora, automatski. Pogotovo u kulturi. Mislim, nije jedna vrsta, nego je to teror. Zašto bi a priori neko bio... on je mogućen, zato što pripada jedna pravi kako da je. Da, zašto neko ko pripada žutima može, ima pravo da lustrira neko ko pripada plavima, rozima ili ne znam kojim. Prema tome, govoriti o demokratiji, ovde to je jedan puki cinizam, mislim, to nije više ni šaljivo, to je jedan ogavni cinizam. O koncepciji predstave Ljubiše Ristića ne znam, ali možda je u pitanju ironija, možda je namerno uzeo tu osobu unutra da bi time pokazao u stvari stanje kulture, stanje duha. Ja pretpostavljam da je tako nešto. Jer je tu i osoba koja je pobedila u Velikom bratu. Absolutno. Ljubiša Ristić nije glup čovjek da bi to uradio tek tako. Znači, iza toga stoji jedna ozbiljna namera, koja se verovatno zove ironija. Da, taj dečko koji je isto uključen u taj tim, a paralelno sa našim najboljim glumcima, mislim da je tamo Tanja Vošković i ne znam ko još, to je Dušan Svilar, mislim da se zove, ali eto, on je pobednik Velikog brata, a pobedio je baš zbog toga što se ni malo nije uklopio u taj format, jer je kvalitetan muzičar i znam da sretala sam ga posle po nekim muzičkim školama gde je čak i predavao. Tako da, pretpostavljam da iza toga stvarno postoji neka Ljubišina namera. Apsolutno.
koja će nam... Što se tiče Velikog brata i tih medijskih sadržaja, to je isto instrumentalizovano. Nije to, eto, kao to je slika kulturnog nivoa našeg naroda i tako dalje. Nije to, nije tačno. To je direktno instrumentalizovano. Narod, ja sam radio u pozorištu, najveći deo svog radnog veka sam proveo u pozorištu, u raznim ulogama, od dramaturga do upravnika pozorišta. I vrlo dobro znam šta je publika. Ono, ako publici date Šekspira, ona će da gleda Šekspira. Ako je date reality, ona će gleda reality. Dakle, publika nije toliko tvrdo mentalno opredeljena, da kažem. Ove, dakle, ono što forsirate, ono što, ove, ako drillujete... Izuzetno je lako manipulisati, ako, lako ste, ako je neko... Prema tome, sve to što se dešava na našim televizijama, ti programi, koji su isto svako naravno nivoa, koji su uvredljivi za normalnog čovjeka, su instrumentalizovani, oni se ne prikazuju spontano. Mislim, to je deo jedne... ne mogu da kažem kulturne politike, ne antikulturne i antinacionalne politike, da bi se srozao nivo, jer ideja ne samo da se ideološki nešto poništi, nego da se apsolutno nivo duha i nivo svesti poništi i onda možete raditi šta hoćete sa tim subjektima koji predstavljaju narod. Drugo, sa obraštenjem najbolji ljudi ovoga naroda više nisu u ovoj zemlji. Kaže u jednoj od emisija slične ovakve institucije kao što je vaša, ne znam da li radio, da li televizija, nije bitno, a eto radio koji se vidi. Kaže, spas ovoga naroda bio bi kada bi se skupilo 300 najboljih ljudi ove zemlje, ujedinilo se i delovalo zajedno. U interesu naroda. U interesu naroda, a ja kažem na to, 300 najboljih ljudi ove zemlje nisu u ovoj zemlji. Da. Ovoj zemlji nisu ni bili potrebni, inače, očigledno, radilo se na tome. Činjenica da vi u udruženju negujete, koliko negujete mlade dramske pisce, autore, imate konkurs, kako sam upoznata. Imamo konkurs, da pomijem. Jel se on odnosi na mlade ili na sve? Ne. To je konkurs sa tradicijom već velikom, od 1980. godine se dodeljuje u kontinuitetu svake godine. Ajde, bude neskladan, ja sam prvi dobitnik 1980. i moj kolega Dragan Tomić, bio sam dve nagrade. U kontinuitetu, mi nagradu dodeljujemo zahvaljujući jednom sponzoru, znači država nam ne daje, mi konkurišemo, naravno, kod ministarstva, ministarstvo kaže šta će, ko su ovi, i tako dalje. Znači, jedan čovek dobre volje nam daje jednu količinu novca i tako da ta nagrada ima i novčani ekvivalent. Ona nije ograničena, to je konkurs za najbolju dramu, anonimni. Ali je svakako prilika i za anonimne pisce da se namet... Apsolutno. Ima pisaca koji su dobitnici te nagrade i čije su drame odigrane, recimo Gorana Balančević, posle naše nagrade odigrane u Narodnom pozorištu pre nekoliko godina, recimo. Znači, ima toga. Nekada su... kada je cela priča bila na višem nivou, pa i mogućnosti udruženja, članovi našeg udruženja svojevremeno su bili jedan Borislav Pekić, Borislav Mihajlović Mihiz i tako dalje. Sećam se jedne godine, kad sam ja ranije bio predsednik istog udruženja do 80. godina, Nikola Milošević je bio predsjednik žirija. Sam formirao žiriju, prva sednica žirija, Nikola Milošević predsjednik žirija. Pa i danas imate ugledne pisce u članstvu. Imamo one koji su, kako da kažem, koji nisu opredeljeni protiv nacionalne kulture ove zemlje, koji ne minimalizuju. One koje treba zaštititi, u stvari. Koje treba zaštititi. Na kraju, ugrožen. Da.
prema tome... I činjenica da smo vi imali, mislim, od 2000-te dvojicu glumaca na čelu Ministarstva kulture. Imali smo dvojicu. Da li ste vi osetili neki drugačiji tretman? Na đavolo smo osetili. Sve to kažu. Postavši ove ministri, oni su malte ne prestali da budu, mislim, oni jesu dobri umetnici kada su na sceni, a kada su u ministarskom kabinetu. Drugo pitanje je šta može ministar sam da uradi, ako on radi u jednom kontekstu da ima budžet 0,6% i da ima opštu atmosferu u društvu takvu kakvu ima, pitanje je koliko on sam može da uradi. Pa onda je stvarno i pitanje ko određuje onda i tih 0,6%, jer vidimo gde to sve završi. To je jedan paradoks. Da, ko stoji, dakle, idemo sad dalje i dalje, ko da, stoji iza svega i da, tako dalje. Da. Koji su kriterijumi za neko. A moram da priznam da je to, evo sad ovaj, koliko imamo još, a imamo još dosta. Koliko imamo minuta? Imamo još 15 minuta. Kako brzo vreme? Vreme prolazi kad pričamo o stvarima koje nas muče. Ali evo, ja ću sad pri kraju emisije da rizikujem pa da priznam da sam ja u prednosti u odnosu na vas. Jer ja za vas sam čula, ja vas poznajem, pratim šta radite. A prija mi kad čujem negde, kad dajete intervju, sve što kažete. Ali, eto, ja za vas znam kao za dramskog, kao za predsjednika udruženja dramskih pisaca u više mandata. A vi nemate pojma o meni kao o dramskom piscu. Da li to znači da ste vi dramski pisac? Ja. Pa ajde da kažem da jesam, pošto su mi izvođene dve predstave, ali ja... Što se ne javite da svi... Eto, pa ja se evo preporučujem da morat ćemo da vidimo nekako za učlanjenje, neko da... Nema nikakvog problema, naša adresa je gospodin Jevremova 19. E, pa mogu da dođem da se prijavim. Dopalo mi se ovo što nema članarine, jer ja se onda... Ne, da, šteta, nema članarine. Pošaljite pisamce, recite ja sam taj, imam to i to. Hoćete da ne primite udruženje, mi ćemo reći hoćemo i primit ćemo vas. Evo, smatrate... Ja sam se eto zlopotrebila sam svoju emisiju da se ovako... Smatrate da ste primljeni, ja čestitam. Hvala lepo, najlepša, ja ću vas evo, ja se nadam za koji mesec pozvati na premijeru, pošto mi prestaje uradi Milenko Pavlov, on i režira i... Znam Pavlov, a gde je ovaj radi? Ne znam, nije mi još ništa ovaj, sad su u čitanju, eto, ta faza. Milo mi je, znači mi smo kolege. Hvala. Ajde kažem da jesmo, mada ja još treba da, ovaj, da radim to dotle, ali ajde. Da žena, ja. Ajde. Pred nama je budućnost, a pred nam prošlost. pa ne znam, ja sam nekako u posljednje vreme više zagledana u prošlost. Nekako ne vidim nešto u budućnosti. Pa, znači, šta vi mislite, gde mi ovaj, ajde, ne mislim samo, mislim svi ovi koji su se to odlučili da se ovo svoj život posvete nečem što se u ovoj zemlji zove kultura i što se još odaziva na kultura. Gde oni mogu da vide svoj to što je prošlost lepa za starijeg čoveka, to je u redu i to je normalno. A ako prošlost postane lepa za mladog čoveka, onda je to katastrofa, onda je to tragično. Ako, znači, mlad čovek nije u stanju da gleda u budućnost, nego se osjeća kao prošlosti, to je onda došlo do kraja. Da, činjenica da u mnogim oblastima je tako. Kako da ne. Ljudi koji se bave elektronikom, tehnologijom, oni su napolju, oni nisu više ovdje. Mi koji se bavimo jezikom, jer jezik je naša jedina otadžbina. Mi smo tu i moramo ostati tu na braniku svoga jezika, pa sami tim i svoje otežbine. Ako sam da iskoristim za upotrebe svoje prisutstvo ovde i da vas obavestim da će promocija ovog časopisa... Aha, to smo rekli da kažemo da je obavezno. Evo tu piše ovde. Sam zaboravno onda ono da pogledam. 26. septembra u ponedeljak u 12 časova u Francuskoj 7 i pozivam vaše slušalce, gledalce da dođu da pristupuju toj promociji. Da, bit će nam zadovoljstvo da se ove za sve to još i to prilikom drži. Ja kao novi član, ja moram da neću to da propustim. Dobila sam jednu knjigu, moram da se pohvalim, izabrane drame. Pokažite neka vidi. Evo, ako mislim da je to kamera ova, da. Gde je kamera? Tamo. A gospodin Putnik, je li on i u
on je kod vas. Putnik je član našeg udruženja, bio je dogovoren na član predsjedništva udruženja. Kako da ne, pisao je dugo godina pogovore za naše izdanja. Da, to imamo, znači to je ovaj zanimljiv kadar, zanimljiv čovek. Ja sam nedavno sam bila u nekom društvu s njim, pa me onako baš oplemenilo to druženje po zemunskim. Kako da ne? Da, on je, sad sam se nešto osetila, pa ću morati i njega da... Putnik je fini dečko. Da, dečko, da, jeste. Ovaj, Deli Bojovi, tako, Bojovi, tako nekakve priče smo pričali, ali sve u svemu, meni je drago što, ovaj, što sam danas imala priliku da svojim slušalcima i gledalcima ove svoje emisije bukvalno i bukvalno jednim primjerom prikažem da je moguće da u zemlji Srbiji postoji neka organizacija ljudi na pravim osnovama bez ikakvih zlonamernih ideala koje se u stvari ovde kako vi recimo sad evo iz ugla nekog kome je u prirodi, ne samo posla, nego u prirodi postojanja, da kritički gleda na sve što krni neke vrednosti u ovom društvu. Kako vi recimo gledate na ovo što se priprema sledećeg vikenda u Srbiji, u Beogradu? Mislim na paradu pedera. To. Evo sad mi je jasno i kako gledate. Vidite kada je stvar, pohapsili su neke ljude koji, mislim, stvari idu do tako stravične mere da ljudi u takozvanoj demokratiji ne mogu više da izraze svoje mišljenje. Ne znam, neko ko je rekao da je pederastija perverzna ili bolest, tako dalje, da su bili uhapšeni ili plaćaju kaznu neko ili nešto, tako dalje. Šta je to? Mislim, koji je to društveni, kako se zove, ja neću namenu da izgovorim inkriminisanu reč, kako se zove takav društveni sistem, ali to je valjda jasno. Da li u demokratiji nemoguće reći da su pederi bolesni ljudi? To nisam ja rekao da su bolesni. Oni su zdraviji i najzdraviji i najlepši. I uživaću da biće na čelu. Kako je rekao Borisa, nije Tadić, ko je rekao, biće na čelu. Na čelu, tako. Ili Tadić rekao. Pa nema ko nije rekao od njih, pa to se podrazumeva, da. Biće na čelu, parade ponosa i tako da dični naši i tako da. Mislim, šta da vam kažem? Činjenica da je ovaj... Sve sam rekao. Da su ljudi u stvari i u svojim, oni koji bi stvarno trebali da progovore o tome. Ja sam razgovarala nedavno sa jednim uglednim našim medicinskim radnikom i pitala sam ga da li postoji u vašoj toj medicinskoj branši jedan lekar koji će da tvrdi da je homoseksualizam bolest. On mi na to odgovorio, pa to tvrde svi lekari. Pritom želim da ukažem na još jednu stvar, da ja nisam sektaški opredeljen. Naravno. Ja sam napisao monodramu o čuvenom transvestitu Merlinki, koja je izbuđena u Domu omladine. Znači, ja ne bežem od toga, ja sam poznao tog čoveka, to je jedan vrlo zanimljiv, simpatičan čovek. On je tad, kad sam ga je upoznao, on je prestao da se bavi time, tom transformacijom u ženski lik. Napisao je autobiografiju koja se zove Terezin sin, jednu knjigu od 300 stranica, koja je isto redna na knjiga gde on daje svoj autoportret, govori o psihologiji, svoje govori o putevima kako je došlo do te pozicije, te situacije i te psihološke transformacije, bacajući jednu strašnu sliku na društvo i sredinu iz koje je pošao i koja ga je dovela na kraju do svega toga. Mi smo se upoznali s prijateljima, on mi je poklonio knjigu i pitao me da li postoji mogućnost da nekako dođe na scenu cijela ta stvar. Ja sam rekao da mogu sebe napraviti moju dramu od toga i poznam kako. I međutim, njega su posle dva meseca ubili u Borči opštini, ne znam gde je bitno, ubili su ga. Međutim, ja sam održao obećanje da pisam moju dramu, ona je štampana u ediciji Savremena srpska drama našoj, i
izvođena je na sceni Doma omladine pre godine dana, recimo. Dakle, ja ne bežim od toga, ja ne kažem da a priori odbacim bilo šta, da mrzim bilo koga i tako dalje, da sam sektaški raspoložen. Ne, ja sam naprotiv analizirao tu problematiku i nijednog časa nisam uspostavljao vrednostne kriterijume, nego sam pokušao da opišem situaciju, znači da fenomenološki pristupim stvarima, a ne uz pomoć prednostnih kriterijima. Nisam ga uzdizao, nisam ga srozavao, nego sam pokušao da ispišem priču o njemu. Da, činjenica je kad smo, evo kad želimo da budemo precizni, dosta ljudi ima izuzetno fine, drage prijatelje iz, evo ja recimo baš iz sveta glume, pozorišta i filma poznajem nekoliko ljudi i uspešno se družim s njima. Znate ih i vi. Neki su, nažalost, otišli i napustili nas, a neki su i dalje sa nama. Izuzetno fini, prijatni, dragoceni ljudi. Nijedna. Oni se groze ovoga što se dešava na ulici. A i to je instrumentalizovano isto kao, za Boga, isto kao reality na televiziji. Da. Instrument jedne politike razorne, mondijalističke i tako dalje, koja želi da poništi sve vrednosti, da bi mogla vladati, da ne ulazimo. Da, sama činjenica zašto vređa nečiju veru, ali javno, skaradno, uvredljivo, imaju potrebu da vređaju porodicu na nekoj paradi koju vlast štiti, koju štiti policija, koju štiti i vojska, ne sumnjam da će i vojsku da angažuju, oni to koriste da bi ostalom većinskom stanovništvu vređali porodične osjećanja i da bi vređali, recimo, religijska osjećanja, bez obzira da li je reč o pravoslavlju, znamo koja religija na to gleda. Znate šta, ljudi se čude, ljudi diskutuju o tome, upravo kao što vi pokušavate da se čudite, zgrozite i tako dalje. Međutim, stvar je vrlo jednostavna, to je deo jedne politike koja se vodi. Vi možete se boriti, vodite politika, ali da mi diskutujemo, pa se čudimo, pa kako, pa zašto, pa kako. A mislite da postoji neki način efikasan da se protiv toga bori? Evo sad vidim da najavljuju stotine protesta. To su grupice od 5-6 ljudi po parkićima. Ništa nije organizovano onako da može... Uvek postoji mogućnost, međutim... Narod ne može samo, evo vidite kako u Rusiji može, ali zato što Rusiju vodi čovek koji je patriotski nastrojen. I koje je to pitanje odložio na 100 godina? Ne ovo vremeno da pravimo analize, međutim stvari su jasne. Znači, to je jedna potpuno jasna deo jedne globalne politike koja želi da poništi sve vrednosti, da poništi državu, naciju, i tako dalje, pa čak i polove, jer čak i polovi su nukleus nekih vrednosti moralnih i društvenih, znači od polova se pravi porodica, od porodice se pravi moral i tako dalje, sve mora se uništiti da se pretvorimo u proizvođače i potrošače materijalnih dobara, da se čovečanstvo, šta već imena zaprašuju sa svih strana. I od ozgoj i... Aluminijum koji prodire u zemlju, čini tu zemlju neplodnom za nekoliko, ne znam koliko godina, nije bitno, i na toj zemlji može da onda uspeva samo Monsanto seme. Znači, to je deo globalne, potpuno globalne politike koju vode bankari, vlasnici kapitala, ima u Bibliji priča kako je Isus isterao trgovce iz hrama. Znači i tada je postojala otpor prema toj opasnosti. Ta priča o vlasti bankara, to je priča o vlasti novca, to je zlatno telo i tako dalje. Isus je isterao trgovce iz hrama koji su hram pretvorili u menjačnicu i tako dalje. Međutim, trgovci su se vratili u hram, hramovi su pretvorni u banke, banke su hramovi i tako dalje, znači sve je izvrnuto na glavce i tako dolazimo do onoga što se zove Armagedon, znači definitivna borba između takozvanog dobra i zla.
Znači, situacija koja se nalazimo je mnogo ozbiljnija nego što izgleda kad mi pričamo o pojedinačnim stvarima, šta je u pozorištu, šta nije u pozorištu. Da. Nalazimo se na ivici globalne katastrofe u suštini, u svakom smislu. Da, suština je da sve su situacija ili se čak neko, mi se čak i tešimo da se nama sve to predstavlja mnogo gorim nego što jeste, kako bismo se to smirili na lokalu. Moralna situacija je samo deo jedne globalne planetarne politike i planetarne borbe između principa propasti i principa opstanka. Da, imamo situaciju recimo globalnu u svetu kada je ništa lakše nego satanizovati čitav jedan narod onako kako je to urađeno sa Srbima, a onda su na neki način uspeli, čak ni to nije bilo dovoljno, nego imam utisak da su uspeli da isto te Srbe nagone i da ih nagnaju, da sami sebe nastave da satanizuju. To je na vrsta bioinženjeringa, tako reći. Da, kako su uspeli da to od nas naprave, da sad sami sebi radimo takve stvari. To govori, možda govori više o nama nego o njima. Znači da smo bili materijal zgodan za tako nešto. Za tako nešto, da. To opet... Za auto znovu zločin. Pozovite me na još jednu emisiju da absolviramo. Morat ću da vas pozovem, pošto je ovo stvarno, tek smo načeli neke teme, a bit će mi drago da se uskoro ponovo ovako nađemo u jednom prijatnom razgovoru. Ja stvarno ne znam kako je proletalo ovako vreme. I publici će vjerojatno biti zanimljivo. Ja vam, naravno, ja vam se... još jednom zahvaljujem na ovoj divnoj knjizi, pročitaću je, a eto, vidimo se na promociji. Samo bih još jednom ponovimo, čisto možda nismo... 26. ponedeljak, 26. Evo, vi ste zapamtili, septembar u 12 časova. Dakle, to je Francuska 7, udruženje književnika, izuzetno prijatno na salica, to ono kad se uđe pa desno, da? Eto, pa se onda družimo i vidimo... Pa pokažemo kako je časopis. To je časopis, ima pravo, lepo. Kažem, svaka poštena kuća ovo treba da ima, ja sam to ozbiljno mislila, kad sam rekla, jer ovo je stvarno, vidim, ima sjajnih ovdje priloga. Ljudi koji pročitaju to... A pogotovo što je angažovan. Živo je Slavenko Težić, ambasador u Rusiji, imao je tekst ovdje svoje vreme. Miodrag Novaković. Su to bili i jesu i dan danas. Evo, imamo i deklaracije koje kakve, vidim, pomeni si to. E, dobro. Dakle, mi se onda vidimo i ja se nadam da ćemo jako brzo da napravimo još jedno ovako druženje, jer očigledno da ima potrebe da mi nastavimo ovaj razgovor ovde gde nismo stali, nego smo eto malo predahnuli. Ja vam se zahvaljujem. Poštovani slušalci, sad ćemo da odemo na jednu pauzu, da ja ispratim svog gosta, a onda se čujemo i u našem radijskom formatu do kraja termina emisije. Bukvalno, hvala na pažnji za sad. Sada se našlo jedno časno društvo koje je odlučilo da nekako postavi temelje toj ideji da se podigne memorijalni centar srpskih žrtava u 20. veku, kao što ste rekli, od balkanskih ratova do naših dana. Uspomena na stradanje u 19. veku ovekovečena je u skromnoj, ali stravičnoj ćelekuli. A uspomena na stradanja koje smo pretrpeli u narednih 100 godina trebalo bi da bude ovekovečena u modernom zdanju memorijalnog centra srpskim žrtvama genocida u 20. veku. Ko nema groba, nije umro. Ko nije umro, nije ni živeo.